Alo, nemoj impe. Joj. Nemoj me jebavat. Hoće luć. Veliki pozdrav svima, moj ime je Šone i dobrodošli u novi klip. O, stari klip. Kako stari klip, pretarde, znači novi. Stari, majmo, ovo je najstari. Novi je, druže, džesti, o, impe. Inače, da, šta danas radimo? Stani, ljudima rec, uvedi ih u... Pazi, gledaj sad ovu, znači igramo danas, šta impe, aj ti reci malo ih iznenadi. Igramo košarku, kaže čovjek, igramo košarku. Tako, igramo košarku u GTA 5, znači, ali bukvalno košarku. Nije bukvalno, nego je hrastovo. Impe, nemoj me jebavat džaba, znači nemoj me zajebavat. Jesti. Šta, nemoj da bi digao loptu. Slušaj, igramo košarku. Nemoj da bi loptu zbidao. Stani, retarde, alo, konju. Igramo košarku sa fudbalskom loptom, ima to logike, bježi u pičku, mada... Pa ima i to sa autima. Slušaj, ajmo. Nemoj, pa vidi, nis fair. Aj dobro, sad ćemo, ajmo, ne, stan sad. Stani u pičku maternu da se... Znači, obavezno lajkujte ovaj klip, subscribeujte se na kanal, god to uradi dole u komentarima, nek napiše hashtag jesam, ide srce na komentar. E, sad možemo da počnemo, impe. Može, i ostavite obavezno lajk. Koju ćeš stranu? Ajde, ja ću... Plavu. Aj ti ću plavu, pa gdje je plava, retarde, jedan. Pa nemam pojma. Ne, vezi. Ajde, ja ću ovu na koju jesam. Ajde, ja sam na ovoj na koju i nisam, ovaj, tako da... Ajde, na seri. Stani, get the ball in the hoop, blue house on me. Aha. Ja sam, znači, plava, moja je plava kuća. Tvoja je plava kuća, get the ball ja vidiš na mapu. In the hoop, blue house on mini map. Jel to te piše? Ču, meni piše isto blue. I tebi blue. De stan da ja tebi dam koš pa ćemo... Nemoj, de da ja tebi dam. Ne može, ja tebi moram dam. Ne, vezi, ajmo mi krenit. Ajmo, idemo. Ajde. Šta je ovo, Z, pricnem. Ja vem li ti pes u pičku, pa znaš kada ću ja dat koš ovde. Sad ću ja tebi dat koš. Ovo, očuo sam pičku, mater. Ajmo, ne jedu. Ne, ja vem li ti fes. Aj, zaglavio sam se. E, nek, sad ću ja dat valjda koš, znači inače ljudi... Aj, trči, ovaj, vozi. Ajmo. Šta vozi, gdje da voziš? Stani, Šone, ovako, smir se. Koncentriš se. Alo, impe, majmune, pa ja sam plavi, ti si crveni, retarde. Ja sam plavi, majmune. Pa nije, ti si crveni, retarde, jedan, evo piše ti dole. Ja, plavi ti crveni kod mene. Aj tu, aj daj koš, pa ćemo vidjeti šta će biti. Eto. Ovo, jes dao koš? Jesam. E, ja mislim, jes ti dao sam sebi upravo, ne veze, sad ću ja nju zakucat. Ajmo, op. A gdje je loša? Evo ga, ja tebi dao koš, to je tuba, pa ja. Pa vidiš da si ti plavi, retarde, ja tebi govorim da si ti plavi, to je tu. A čekaj, ali to tebi plava kuća? Pa to je meni plava, koja je tebi? Aaaa, meni kontra ona bila plava, ništa. Joj, jesi konj, idemo ljudi u rundu broj 2, znači vidjeli ste, Begi, Šone. Ođe pola klipa, iskontamo što ti pravi. Znači, Impe je prvi dao, znači, go, mislim, ja sam pobjedio rundu, razumiješ, Impe je dao autogu, ajmo dalje. Runda broj 2. Evo nas ponovo ljudi. Kaže basketbal. Ajmo sad. Basketbol, Waltic, znači sad smo skontali, znači inače. Sad smo skontali, moram ja izgubit, znači da bi skontali, ali nema veze. Ne veze, pa bože moj, jel, nije tebi niko kriv što si glup, ja tebi govorim. Op. O, majmune, sad smo izjebu. Pa evo! Sad si me izjebu, Impe, nemoj da zdao ovu. Šta sam te? Što, pa izjebu. Nisam. Pa dobro, kako? Nisam, majmune. Oj, oj, vrate moj, znači inače, youtuber, pište. Pišite dole u komentarima da li želite da snimamo ovo zajedno. To je to, bravo Impe, bravo Impe Međede. Zletio sam, zletio sam. Bravo Impe Međede. Op, ode lopta u pičku mater. Ode, ma za malo da ti dam gu. Znači pišite dole u komentarima da li želite da igramo zajedno. Oj, majmo, jedan, alo, smir se, smir se. Op, ajma, ne, izlet, jebe mi ti futbal. Nemoj, daj, slet. Ne, nemoj me zajebava, ode lopta u pičku mater. Ne! Opa, ajmo! Ne, pa jebim ti futbal da ti jebem. E, a jesi skonto nešto? Igramo, znači, košarku sa futbalskom loptom. Ima to logike, a? Pa ne, a vezi, aj šuti, bitno je da igramo. Bitno je, odu jau. Šta ti radiš? A šta radiš ti? Šta radim? Pa šta radiš, majmune? Kakve to trikove izvode? Jedem gugom, neto šta radim. Ajmo sad, Šone, ajmo, ja vjerujem u tebe. Čuj mene, ja pričam, druže, sam sa sobom. Ajmo dalje. Op, odvam. Ne! Ne, dobro, ja sam guvno sad pojel. Šta je? Ja uleti u koš.
To majmo jedan tako, treba ti banana sad. E pa sad ću ti, ohoho, evo izašao sam, bek sam što nisam, sekunde su falile da s mape izađe. Opa, i dobro je, nisam bravo, poginu. Bravo, bravo, idemo, vodi lopu impe. Op, opa, evo Šone, opa, joj, banana druže, jesi joj banani, aha. Oj, pište sad si hashtag Šone pro. Ajmo, ajmo, ne, joj, šta ja radim, brat. Halo, majmune. Šta je, majmune? Stan tu. Što? Pa džes ti? Vič, šta sam uradio s auta? Ne, ja bijem niti futbol, pa ne mogu ja, druže, ne mogu s ovim litrom nikako. Ne. Opa! Uuuuj, ne, fuck! Ne, rezna si opulo, jesi jel to kralj? Ne. Ja bijem ti nitro mrtvu u sranu. Ajde, ne moš dat gola, ovaj koš. Evo ja opet uleti, jevo li ti, sebi family, stan sad. Op, nisam mu teško, čeče, mislio sam da je lakše. Ja sam isto mislio da je lakše. Jebote sunce u piču. Ma ja sam napravio futbol, lakše bi bilo. Pa lakše, ja šta? Dobro, i to možda, bi bilo lakše, to bi. Nemoj, ostavi! Ne, pa ne, jebem ti, family, pa potrefi se kad te pogodim. Op, pišite također dolu u komentarima da li ste i vi igrali ovo, znači. Opa, joo! Ajmo sad, ajmo letiš u pravom smjeru, mamu ti jebem u pičku da ti jebem. Ljudi, ja ne znam šta je ovo, ooo, druži, ja sam se ovdje, gledaj me auta impe. Jesi se zaglavio? Evo, sad ću poginim, gledaj sad, otkud nisam, znači, otkud nisam, olu, ajde, ispravi se. Tako je treba. A šta sam čovječe uradio s auta, odvam da vidiš. Ajde, idi. Ja gdje trebam. Ne, fuck. Moram ću mijenjati auto. Ne, ovo moje nevalja kurcu. Aj ti sam zamijenim pe. Ne, daj koš, gdje je lopta? Ne. Gdje je lopta? Ne, nemam pojma. Daj, nemoj me, evo je. Gdje je, aha, evo je. Ne, kud reče ja, evo je, nemoj im. Ja. To retarde, to kolju. Ajmo sad Šone. Op, nemoj jebem ti nitro, pisku retardirano. Vadim džaba živce. Neću da sam sebi dati koš, aha, jedna lopta. Impe, znaš kada ćemo mi dati ovdje, nemoj. Evo sad ću dati. Pa nemoj, ti retarde meni, već ja tebi mora. Op, opa, bananca. Bananca, dobar, ali međutim mislim da neće biti. Ne, dade koš. Ne, vezi, ali dobra je partija bila. Ekstra, bilo je skroz napet. Idemo dalje. Runda broj 3, ovaj, Impe. Znači 1-1, trenutno je 1-1, znači logično. 1-1, kako lipa boja čovječ. Tu 1-1 za mene. Hej, pa imamo neki čekić Šone. Gdje vidiš ti čekić? Kako ti prije izletiš sve gati? Aha, vama je tvoj koš. Gdje se izjebi se. Dobar. Eto, jesam. Ne, pa i ja sam druže, a nisam ni aktivirao nitro, ajmo. Pa daj, nemoj me zajebava čovječ. Impe! Bježi majmune, skontuo sam nešto. Šta si? Znaš ono boost kao kad Rocket Voltik stani pored Rocket Voltika. Da ga odbaciš sa boostom kao fazu. Ne znam. Op, dobar. Ooooooo, druže, ja neke trikove ovdje izvodim. Gdje ću ja izleti, ja smapim sekunde. Jel ozbiljno? Dobro je, nisam, zajebajem se, odvam sad. Sve je dobro sa... Ohoho, previše se ti približio mom golu ovom. Sve moćno. Jesam. Šuti. Ajmo. Ne, majmune, nemoj mi dirat loptu, zaklačite. Odvam se. Ostane lopta. A jebote, sunašce. Šta je bilo? Vid lopte, jebem li ti Rocket Voltik imati. Ej, majmune, hvala za loptu. Šta hvala za loptu, sad ti vid. Hop, tu. Daj, nemoj me zajebavat, jevem ti mater u pičku. Kako sam ovo sad odradio, profesor? Ajmo sad. Pa ne, uzmi se, jevem ti mamu. Ajde. Uzmi se. Vidi ovo, vi glupa. Opa! E, sad ćeš vidi, gdje si odšao, jevo li ti se feminiti, ja vidim tebe ni lopta. Halo? Čije lopta? Evo je. Ha? Evo je. A eto i mamu je, jevem, ja mislim da smo loptore koji izbacili s mapi. Nismo. Ajde sad. Joj, druže, Šone. Ajde sad. Op! Nemoj me jebavar, ba, pa idi u pičku, mater mi Rocket Voltik, odo ja u kod. E, ali bukvalno sam ja odšao u kod. I sad ćeš ti dat gu. Ajmo sad, okreni. Okreni. Jebem li te u usta. Izlazi odavde. Oj! Oj, impe, brate. Joj, zamalo. Oj, brate mu. Op, odsa.
Ajde, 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 ajde. Ništa tu, ništa, nićeš zato koš danas. Ajde. Alo, konju. Ajde, zdravo, zdravo. Ljudi, ajmo inak... ljudi, pišite sad u komentar hashtag konj. Šta je majmune, marš u pičku. Ako ste došli do ovog dijela. Opa, joj, promaši ja boga oca. Hop, hop, joj. Ajmo, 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 ajmo. Je, ova lopta više. Ajmo, ajmo, nemoj dirat, bola, nemoj dirat. Alo, nemoj, nemoj impe. Oh, joj, joj. Nemoj, nemoj me jebavat. Hoće luć, hoće luć. Dobro je, dobro je, dobro je, nije, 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 dobro je. Nije ušta. Op, ajmo nitra, en, prelet. Sad će ući, zašto i... Neću ovo igrat, druže. Šta niješ? O, ne mogu, ja, vidiš ti. Pa nisam smotan, je vem ti, Rocket Voltik imat je. Kako priliku, Jess? Jess, majmune, ja gledaj, mati. Koš, koš, yes. Runda loser, izgubiš one rundu. Ne, ovo tako to i treba, majmune. Ne, vezi, maš majmune jedan retardiran, idemo u sljedeću rundu, znači... To što sam rekao, rekao sam isto zgrane s banani. Ne, čut, majmune, pa, dobro, dobro. Ajmo dalje. Dodle, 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 dodle. Što ti je, Gupane, bo, što ti je, kakvi su to prebačaj? Himna za pobjedu, sa što ću. Himna za pobjedu, kakve su pobjede? E, znači, inače, impe, impe, retarde. Vidio sam da ima i sa onim autom ovaj, ovih govana. Inače, ljudi, možda vam se pijeskem ugasi za nekoliko trenutaka. Pa onaj kurac bolan. Neće se ugasiti prije nego što ja dam gul. E, to neće. Vi Gupano uđe sam u kaš od vam sad. Pa nemoj, vidi ovu, ali me ova lopta jebe. O! Šta je bilo? Šta je bilo? De, definitivno ja nisam za ovog. Ja definitivno nisam za ove igre. Evo gula, evo gula. Znači... Opa! Opa! Nemoj me jebavaj, ba. Definitivno, ali definitivno nisam za ove igre. Pa lopta je u košu, majmune. Lopta je u košu. Da nije ovo tvoj koš, ljudino. Nije, ovo je plavo. A? Plavo, evo ga! Mečvine. Ne veze, ljudi. Impe, samo da znaš da si bio u pravu, nije se facecam još ugasio, ali sad će. Ništa, youtuberi. Pa znao sam ja, znači, ukoliko želite da igramo revanš ja protiv Impeta, pišite dolo obavezno u komentarima. To je bilo to i veliki, veliki pozdrav od Soneta.